Saviću, dakle, nova vlast funkcioniše već nekoliko meseci. Pre svega očekujemo taj bolji život. Kako ste vi zadovoljni urađenim na planu ekonomije? Pa ja bih rekao sledeću stvar. Najvažnija stvar danas u svetskoj privredi, u regionalnoj privredi, mislim na ovaj deo Evrope, u srpskoj privredi jeste podizanje konkurentnosti. I to je ključna tema o kojoj se danas u svetu raspravlja i Srbija se nalazi u ovom trenutku, ali rekao bi 20 i 30 godina unazad, pred istim problemom, to je kako povećati konkurentnost, kako kroz povećanje konkurentnosti obezbediti u stvari unapređenje prosperiteta ili suština konkurentnosti, unapređenje prosperiteta, odnosno GDP-a po stanovniku. To je problem s kojim se dugo suočavamo i jako dobro bi bilo ako bi ova vlada uspela da i uopšte da kažemo institucije sistema obezbede ono što je potrebno za unapređenje konkurentnosti. Ja moram reći da smo mi u tragičnom položaju kad govorimo o ovoj temi. Srbija je uspela da dođe na poslednje mesto u regionu. Pretekle su je sve zemlje po poslednjim podacima i ostale zemlje regiona se koncentrišu negde oko 80. mesta u svetu. Srbija se nalazi na 95. mestu. Jel to znači da se krećemo, ali na dole? Na dole se krećemo, pogoršavamo uslove poslovanja, pogoršava se poslovna klima, raste korupcija i to je ono što je, da kažemo, i na srednji i na dugi rok najveća omča pred kojom se Srbija nalazi s jedne strane. I s druge strane, istovremeno imamo rast te sklonosti ka potrošnji koja je dugo prisutna u našoj zemlji. Dakle, povećava se potrošnja, ali ne ona potrošnja koju bi država trebala da usmeri u razvoj, već tekuća potrošnja. I to su, ja mislim, dva ključna problema koja Srbija danas ima. I svi napori treba da budu usmereni u pravcu unapređenja konkurentnosti s jedne strane i smanjivanja tekuće potrošnje zarad ulaganja u budućnost. Da vas ne pitam za nezaposlenost. Statistika pokazuje neko zaustavljanje rasta nezaposlenih i nezaposlenosti i blagi rast zapošljavanja. To je što statistika pokazuje i o tome mogu to da kažem. Se radi o državnom sektoru ili o privatnom sektoru? Ne znam, zaista, to možda se proveri. Mislim, postoje podaci. Ono što Srbiji nedostaje, to su investicije, to je ulaganje. Zašto Srbiji nedostaje investicije? Zbog toga što imamo preveliku potrošnju, to je klasičan problem u ekonomiji koji se zove crowding out, gde je država prevelikim zahvatanjem istisla profit iz privatnih preduzeća. I zato privatna preduzeća nisu u mogućnosti da realizuju ono što bi mogli da realizuju. Dokle god ne budemo privatnim preduzećima omogućili da generišu profit, a ne samo da plaćaju poreze ili da ih neko čak i oslobađa plaćanja poreza, mi ćemo biti u problemu i nećemo moći da povećamo zaposlenost. Jesmo sad vratno to pitanje, da ne možeš biti konkurentan sa takim troškom. Dobro, to se vraća. Da li postoje konkurentna preduzeća? De? U Srbiji. Postoje preduzeća koje izvoze, postoje. Dakle, ne možemo da govorimo o srpskoj privredi jednostrano. Srpska privreda je spoj, vrlo komplikovan, kompleksan spoj starog tradicionalnog sektora, čija se reindustrializacija sad pokušava. Ja sam dosta, da kažem, sugestija dao na tu ideju o reindustrializaciji na Koponiku. Zašto? Zato što ako mi krenemo u stari model reindustrializacije, gde ćemo obnoviti stara preduzeća, ja mislim da je to u startu osuđeno na neuspeh. Nama su potrebni novi sektori i novi proizvodi. I ti novi sektori i novi proizvodi se pojavljaju u Srbiji. Imate ovaj čuveni klaster za proizvodnju softvera koji je po svojim potencijalima, po svemu što nudi i što izvozi, mnogo snažnije i jače od onoga što predstavlja, ajde da kažemo, neki uslovni klaster malina. Vi danas o klasteru za proizvodnju softvera u Srbiji nećete naći ni jedan pozitivan ili naćete redak pozitivan tekst, a u svetu se priča o tom klasteru. Kao jako propulzivnom i nečem. Znači, a izgleda ćemo proizvoditi hardver. Super. Znači, ja govorim o tome, ne možemo mi da reindustrializujemo staru strukturu. Ako hoćemo reindustrializaciju, to mora bude moderna struktura. Dobro, ali dve stvari koje je na Koponiku rekla da su rezultati monetarne politike dali rezultate. Profesore Saviću, šta je tu pozitivno? Kurs stabilan? Šta još? Pa ključna stvar je pitanje nivoa inflacije. Ja bih podsjetio da je u jednom trenutku, tamo negde novembar mesec, stopa inflacije u Srbiji bila preko 14%, pretilo je čak da pređe i 15%. Danas se ona negde kreće oko 12,2%.
Ja bih rekao da je to neprimereno i nepristojno visoka stopa inflacije. Kada poredimo tu stopu inflacije sa zemljama u okruženju, dakle zemljama koje imaju slične probleme kao što ima Srbija, mi vidimo da se stopa inflacije u proseku u regionu kreće oko 4% godišnje. A gde je naš problem onda? Naš problem je višeslojan je problem inflacije, ali bi pre svega rekao glavni generator inflacije u našoj zemlji je ta nepokrivena potrošnja s jedne strane i o tome možemo da razgovaramo. I s druge strane, ono što je zapanjujuće, nije mnogo poznato u javnosti, mi smo na to upozorili posebno, da je u stopi inflacije u prošloj godini, dakle, koja se kretala oko 12%, učešće rasta cena poljoprivrednih, prehrambenih i svih proizvoda koji su vezani za poljoprivredni sektor u celom lancu, od početka pa do onog finalnog proizvoda, iznosili negde oko 7% poena, čak više od 7% poena. Što znači da je 2/3 inflacije bilo izazvano rastom cena poljoprivrednih proizvoda. Na to je moguće da sledi sledeći odgovor, a to je pa i u svetu su rasle cene poljoprivrednih proizvoda, tačno, ali u Srbiji je taj efekt bio mnogo veći. I to je sad ozbiljno pitanje monopolskih struktura koje su uspostavljene. U tom procesu, mi smo radili analizu toga, u tom procesu nije primarni poljoprivredni proizvođač izvuko efekte. Efekti su izvučeni na strani krajnjih prodavaca i monopolskih struktura koje su tu uspostavljene. To su zaista frapantni podaci koji odslikavaju jedan deo, taj segment. I to je opet država. Izvinite, evo, profesore, to mene strašno nervira. Jedna od stvari sa kojom ova država, ja ne znam, sad mi pomozite, ima ili nema problem, jeste finansiranje ovih velikih glomaznih javnih preduzeća. Godinama se država tu plaća njihove dugove, pravimo te neke velike sisteme, veliki su gubitaši, ako se ja ne varam, našao sam negde podatak da svaki 8 dinar iz BDP ide direktno ili indirektno na finansiranje javnih preduzeća. Je li to normalno? Pa, ne znam za cifru, moguće, mislim. Ja bio sam redan. Ne kažem netačno, ne kažem moguće, sve moguće. Ako govorimo o finansiranju javnih preduzeća, mi prvo moramo konstatovati da je ogromna većina, ali ogromna, mislim da je preko 90% javnih preduzeća su gubitaši. Par preduzeća je možda pozitivno poslovno. A svi imaju dobre plate, kupuju nove automobile. Naravno. Dakle, opet dolazimo do onog ključnog problema. Ajde da govorimo o ceni električne energije, struje. U Srbiji je cena električne energije, bar da kažemo negde polovina neke cene koje je u okruženju. Raubujemo jedan resurs koji imamo. Ali šta je posljedica toga? Da poslednjih 30 ili 40 godina nismo ulagali. Jednog trenutka ćemo lupiti u zid da nećemo imati struju. I svake godine gubitak 350 miliona evra. I do 500. Od godine do godine. Jel to znači da država treba da pusti cenu? Samo sekund. Znači šta smo uradili? Praktično se dezinvestira u elektroprivredu, a stalno se govori da je to važan resurs. Kada krene oporavak privrede, šta ćemo onda da radimo? Kad počnu preduzeće ozbiljno da rade, šta ćemo raditi sa strujom tada? Neće biti. Možemo na naftu ovu iz Abu Dabija. Odnos prema nekim resursima kod nas je zaista neprimeren i to treba promeniti. Iz prostog razloga što, na primjer, imamo situaciju da u nekim trenucima uvozimo električnu energiju, a prodajemo je po ovoj ceni, a uvozimo je po većoj ceni, pa i tu se ostvaruje minus. Tako da, uopšte kompleks javnih preduzeća je jako složen. Tu je potrebno unapređenje i korporativnog upravljanja, prevođenje preduzeća u komercijalne firme, a ne u socijalne. I dok ne rešimo taj problem, teško da ćemo moći da izađemo iz te čarobne zamke u kojoj se sad nalazimo. Šta radimo? Subvencioniramo sve potrošače električne energije, na kraju nam se to prevali pod izgovorom da je to socijalna politika, finansiramo i onoga koji ima podno grejanje u stanu i onoga kome je stvarno potrebna električna energija. Ali neki ljudi ne mogu da plate ni ovu cenu struje. Znate, pa ne mogu. Koliko se duguje. Oni koji su socijalno ugroženi treba dobiju finansijsku podršku da im se to kompenzira, ostali... Ali ne od EPS-a, nego od države. Od države, da, od države, naravno. A EPS mora da funkcioniše kao komercijalno preduzeće, mora pravi profit. I mora da investira u razvoj tog važnog resursa koji ima. Da. Srbija, tu se, mislim, svi mi slažemo, Srbija nema strategiju.
I strategija treba da izađe, ja se opet vraćam na početak, iz onoga u čemu mi možemo da budemo konkurentni. Šta su nacionalne propozicije vrednosti? Šta je to s čim mi možemo da izađemo? I da onda rešavamo te probleme tako da za 3 ili 5 godina postanemo neko ili nešto u nekim proizvodnjama s kojima možemo da idemo u izvoz. Priča načelna, aj sad ćemo da izvozimo. To danas ne prolazi na svetskom tržištu. Niko nije čekao Srbiju da izađe sa svojim proizvodima i da nije prodavao svoje proizvode. Ili da se neko odreku kupovanja proizvoda zbog toga da bi sačekao Srbiju. Niti Srbija ima brend s kojim možda... E, sad je nov problem. Mi nemamo to. Nažalost, mi smo imali od 2003. sa nekim prekidima Srbija imala Nacionalni savet za konkurentnost. Miša i ja smo bili članovi prošle godine praktično ugašen taj savet, a Obama je... Nema konkurencije, šta ćeš? Da, nema konkurencije, pa nam i ne treba. A ja bih samo podsjetio da je upravo na početku krize predsjednik Obama u SAD-u upravo formirao savet za unapređenje konkurentnosti i prosperiteta SAD sa idejom da se traže rešenja kako to da se radi. Mnogi evropske zemlje su slično radile. Znači, mi treba da idemo aktivno ka traženju tog rešenja. Nisu sporne ove stvari o kojima je Miša Zec govorio. Slažemo se mi tu, ali izgradnja države ne može da se uradi za godinu i dve dana. Izgradnja državnih institucija je proces. Mi vekovima to nemamo. I da bi to izgradili, potrebno je mnogo vremena i volje i to nije sporna stvar. Ali mi ne možemo da čekamo da to izgradimo. Mora se umeđu vremenu nešto raditi. Ne u ovom kratkoročnom, palijativnom smislu. Ne, ali ne može država...